Da konačno otkrijemo razlog raspada grupe Hurricane. Pet razloga zašto se raspada, ti ćeš mi reći pravi. Prvi, zato što je Ksenija jela za trojicu. Kaj? Zato što su se svi frajeri ložili samo na Ivanu. Pa, ima i tog. Jer Ksenija i Ivana nisu više mogli da podnesu Sanjin čarapanski akcija. Jer pored Sanje ostale misle da ne znaju da pevaju. Jer je uragan moćan jak, ali kratkog daha. Kao naš, od svega pomalo. Ne, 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 stvarno, isteko nam je ugovor i bilo je bez veze. Isteko nam je rok, sam mislio da je uragan. Isteko nam je rok, naš, što kaže Sanja, bez veze, ono napuniš već 30 kusor, džulamo nas tri bez veze. Da. Naš, tako, svaka je krenula u svom fazonu, stvarno smo sve tri različite i mnogo mi je drago što nijedna nije odustala. Eto. Odlično. I sad opet ponovno se spojite, nastupate zajedno ali ponovno. To uopšte nije isključeno. Svarno ti kažem, ako nas neko pozove za dobru cifru, dolazimo, sve tri ponovo se spajamo. Ludnica. Ludnica. Ispaljivanje iz topa, to je to. Jer ono kad istekne rok, ti uvijek si se pitao, kada otrovu istekne rok, je li on manje otrovan ili više otrovan? Više. Više, više. Jel? Tako da čekamo. Mislim da ambalaži istekne rok. Misliš da nije samom otrovu. Wow.